Dobar dan, dragi gledalci. Ja nosim majicu Toni De Rossija. Počinjemo ovaj špic za ovaj divan utorak. Polako, ali sigurno, uz DJ Jabu. Čau, Bračela, čau. Šta radiš? Evo. E, pa nešto, brate, vidim. Danas dolazim na šljaku neki punto, ono, u polu raspadu, znaš? Dobro. Brate, vuko se toliko da sam mislio kasnim na šljaku, ali... A važno da ima straight pipe, ono, jel? I hvala Bogu, isprekidana neka i ja tu obiđem ga sa 42 na sat. Dobro, da, nije da, snimila neki, kamera, nije? Da, imaš ono, znaš, kad je lep dan, još ako neko ima neki dobar auto, brate, tripuju da su u Cirihu. Znaš, ono, drajciš zone, ono, lagano, kruziranje. Koska na prozori... A, brate, kad padne kiša, svi daju gas, jesi provalio? Da. To mi nije jasno u Srbiji, brate, kad je lepo vreme... Žureš, da im ne opadne farba s kolom. Se ne ispere. I tako, brate, šta ima kod tebe, nemate dva dana? Pa evo, tu sam, ono... Voliš Texas? A? Ja bih volao da odem pa u Texas. Pa to je ono, znaš, casual, klasika, klasika. Te, bra, jede mi se ona njihova dimljena govedina, a, ona... Ti ludu sa čedarom i onim lukovima tamo, dinstanim, oni... Kako zove oni, barbecue, kings, oni? Da. Znaš, oni dva... Pa neću da ih ne reklamiram. Ma de, brate, najjača dva lika bleje u šumi i ono vrte ceo dan, ono... U stvari, niko to ni ne jede na kraju, znaš. Naravno. To mi najjače niko ni ne jede, fazon je ono u blej i Instagram live. Ništa, Burazeru, danas imamo goste kao što ste videli. Momci, da li ste spremni da dođete mi se pridružite, pošto ja ba i ja smo komunikativni likovi, volimo da zablejemo. Ako može, samo malo pustite korak. Ako ne, onda... Ako nek dođu u drugom polu vremenu. Gutlja i džusa, bit će gorak. Evo ih, brate moj. Pazi glavu. Ćao, Burazeru. Ćao, poštovanje, bolje vas našli. Kako ste? Kako ste? E, zvolite, sejte. Prvo ovde gosti, jel? Da, sejte. Evo, ovako da počnemo današnju emisiju. Te, bra, ti radiš tu čuvenu kremicu. Čuvenu kremicu. Na daleku čuvenu. Bili smo ovde već kod vas. Hvala Petru što nas je spomenuo. Ove, za one koji ne znaju, Viva La Muda je potpuno inovativan brend. Čekaj, polako, Viva La Muda. Viva La Muda, brate. Ujeva, brate, Viva La Muda, pa Viva kako to, brate? A šta je to, brate? To ti je, mislim, Viva La Muda, kao što neko može da prepostavi, znači živeli testi si. Pa to sam da krenuo, da. Kako je ovo dobra priča. Evo, samo da vidimo malo i ambalažu, imamo i logo, evo, inače ovo je za tebe. E, hvala, Burazeru, vidi, treba održavati. Treba. Znaš kako, to su antibaterijski proizvodi. Mali veliki servis koji je ostalo sve. Pogledaj to. To su antibaterijski proizvodi, odnosno balzam, za najfinije muške delove koji hidrira kožu i parfimiše. I to je fora što je taj parfem specijalan i nema alkohol. Pogodio sam majicu, a? Pa jebote, ono. Sve u tonu. Najbitnije kod njega je što je taj parfem stvarno specijalno dizajniran za naše najfinije delove i ovaj nema alkohol, onda nema osipanja, svraba, a sprečava iznojenje, tako da namažeš i uvijek si spreman. Čekaj, brate, moram odmah da presečem priču, to nema alkohola. Znaš, ono kad pitaju dedu, deda kao, pa kako u tvoje vreme bilo, znaš kao? I? Pa ništa, deda kaže, ma bajo munem ga u rakiju i... E, razumeš, to je bilo antibakterijski, ono malo rađu, ono pospešića. Nove tehnologije su dozvolile ovi Viva La Muda. Bez opijenja, ovi genitalije. Pa, je li, vas dvojica se poznajete, ono inače? E, pa da, spojili su nas neka zajednična interesovanja, ono, znaš, generalno. Čekaj, da nisu muda. Nisu, hvala. Ali ne, a šta kao nisu? Da. Ne, pa realno, ono, mislim, brate, muška tema, šta? Nema tu barijera, ono. Pazi, ne, jedna mala digresija, ono, kad je on meni došao sa idejom, kad je bilo, nema nepuni godinu dana kad je tebi usinulo, ono. Da, nema još godinu. I došao on sa meni s jednom pričom, kao te, bra, znaš, razmišljao sam, pazi, toliko ženske kozmetike, žene se mackuju, ono, imaju posebnu kremu za prste na rukama, prste na nogama, za noz, ovo, ono. Čak i za nokte, ono. E, realno, znaš. Muškarci su makar, ono, zaslužili jednu kremu, razumeš, za specijalne delove, razumeš kao što je to. Evo,
Bravo, poštovanje, dobrodošli. Ništa manje. Kaka treša, buraza. Poštovanje. U kaka treša. Ništa manje. Morala sam malo. Čekaj, evo koliko je trebala priča o muškim delovima. Muške teme, tamo smo krenuli. Ovi ste krenuli s muškim temama. Možemo mi dalje slobodno pričamo o tome sad ili koje situacije? Ne, ne, mislim da koleginica je tu apsolutno dobar sagovornik. Apsolutno. Ja mogu već 5 meseci pričam ovdje o ženama. Apsolutno. Da je malo ja uključim u priču, ti kao ovaj dama koja vodi računa o sebi, znaš da postoje specijalni proizvodi za dame, za intimnu regiju, ovi neki gelovi, sve i štačno šamponi. I oko Viva La Muda je prvi takav brend za muškarce. Evo, donosam ti ovdje jedan proizvod. Kao poklon, pa ti pokloni nekom tvom specijalnom drugarcu. Da, ne za tebe, ali svakako imaš nekog drugara. Da, imaš sigurno nekog bar drugara. Ima masu drugara. Makar drugara. Eto, I šta je ovo? Moram da pomirišem, to vam je najviše. E, obavezno, da. Obavezno. Jel dobar? Interes za šta je? Sad ću ti kažem, to je antibaterijski balzam za najfinije muške delove. Tako je. Baš to, baš toga. Miriše kao legit, kao miriše dobro muškarac, znaš. Što je, što bi rekao Ila, kitnu mi njuši. Znaš, to je taj rad, brate. Tvoj je drugačiji, reći o drugom parfemu, slobodno i ti otvori. Ja ću mome drugaru ođe da dam, pošto si ti. Ovaj belo miriše kao čiva srega. Hvala na te ljubitelje, isti je miris. Evo, ja sam našla svog drugara odmah. Moj drugar je ovdje. E, bravo. Pa da, evo ga, moj drugar Jabo. Anđela je profi. Sretnik je. Profi. E, namazana si, brate, i bez krema, brate. To sam učila ovdje, ipak pola godine rada na ovoj televiziji me premazalo. Te dok ga pitan samo, kažem ono, kad pitaju dedu, deda, pa kako tvoje vreme, znaš, pa to bilo ono rakiju, brate, i čao, znaš, antibakterijski, sve to, ovo, ono, naš, ono, homie no condylomi, to, brate, naš, donči nomi. I to ima svoju aromu, znaš, daleko od toga da to parfemi nisu ono kako treba, ali ono. Ali šta ova krema zapravo radi, sem antibakterijskog dejstva? Mislim, sem što je antibakterijsko, ona hidrira kožu i ostavlja taj parfem koji se, kroz tu masnoću, inače, koja dolazi iz Švajcarske, ovaj proizvod je Swiss Made, uvlači taj parfem u suzo kožu koji ostaje i po par sati traje. I faktički je također i dezodorans je sprečava znojenje, ovo nepotrebno i nepoželjno znojenje na tim najfinijim delovima. Dobro, jako bitno. Pazi, ja koji sam testirao uzorke, mogu da kažem da je ono, stvarno ono, kao da si ono, neki kvalitetan parfem ono premazao i ostaje dugo. Jako bitno, je li krema jestiva? Jeste, ali znaš što je još bitno, što nema ukus, a ima miris. Samim tim, devojka ne može da prepostavi da li je reč o nekom preparatu ili prosto ti kao ti sijaš i brineš. Dobro, lijepo oni to pričaju. A kad smo iskod tih uzoraka i svega što se u njemu nalazi, na koji način si došao do svega toga? Medicinski, kako je ispitao? To sam ja htio da pitam, bravo. Uzela ti reč iz usta. Pa ovako, ja sam tu imao ideju i na svu sreću jedna ova kuća farmaceutska je stala iza mene. Ne smemo kažem koja, zbog onog ugovora o ćutanju, ali oni su me podržali. Vrlo brzo smo došli do svih kozmetičkih, medicinskih sertifikata, dozvola i počeli proizvodnju. Za sada prodajemo proizvode po barbershopima, kao što ste čuli od Petra i od boje ekipe, prodajemo na internetu i planiramo polako ulazak u velike lance kao što su Lili Den. Koji je jedan od glavnih ovdje sastojaka, uzoraka i svega? Moraš da mi daš taj medicinski moment, jer ne razumiješ šta te pitam, kako me pogleda zvonjeno, brate. Brate, svinjska mast. Ne, pa mora, to je potpuno normalna stvar, da li nekome nešto smeta, da li iritira kožu na neki način, to su ne leđe pitanje. Ne iritira kožu uopšte, ima svoje alergene kao i svaki proizvod. Ja ba pojače malo, slobodno. Kao i svaki proizvod, mislim, ono i mleko ima mnoge alergene, tako ima i svaki proizvod. Što se tiče alergena, oni su prikazani na kutiji, potpuno je bezbedno. Reč je o alergenima koje nema mnogo ljudi. Ispitano je kozmetički i medicinski sertifikati su tu. Ne, to je bitno, ne može nikom da naudi, što je najbitnije. Jer ja sam znao s ovom idejom da ne mogu da napravim posao i da ne mogu da postignem prodaju marketing koji želim ako nisam s te strane potpuno bezbedan. Kako ne može nikom da naudi? Ako toliko lepo mi reše, može, samo da se zaljubi, može neko da se navuče, brate, na duže i onda taj neko treći tamo da izvisi. Ne znam koja strana pre može da nastrada tu. Trenuci da se zaštitiš odmah tu. Protiv zloupotrebe. Tako je, brate, znaš.
advokat, ono, rasturanje brakova, levo, desno. Kapiraš me šta ti pričam? Pazi, nisam mislio o tome, ali razmislit ću. Dodaj stavku, napravi aneks, realno. Razmislit ću, moram napraviti neki aneks. Seks aneks. Mislim da je vrijeme sad isto onda za jedan VTR da mi razmislimo o ovome svemu što smo rekli. Tako da reže imate tu, piše li Viva la Moda, Filip? Kako ne? Kako ne, Filip Vuksanović je Viva la Moda. To što smo sad vidjeli, ovaj jedan veoma zanimljivi duhovit džingl koji je napravila moja produkcija, reč je, pa faktički pokazuje šta je proizvod, kako deluje, malo samo da zagulica maštu publike, eto, o tome je reč. Jel krema otporna na golicanje? Nije krema otporna na golicanje. Ne, mislim, da li ono... Ako si golici, u golici si. Da li sklizi, brate, ili... Ne, ostaje tu da treba da stane. Ili Young Jeezy. Young Jeezy, brate. Okej. A, Burazoru, reci nam ti, šta se dešava kod tebe, vaš sajt? Šta se dešava, ono, kao iznajmi zabavu? To je ono pitanje, pazi, da ti budem iskren, ono, ljudi kad me pitaju kao šta iznajmi zabavu na prvu kad čuju, to je obično, ono, znaš, tečko, vidim im u očima onu neku nevericu, sumnjičavost, šta iznajmi nešto, kakva zabava, o čemu se radi, znaš. I, mislim, moram da priznam, generalno na prvu, a i ti verovatno tebi, kad čuš ime brenda, ono, malo ti zagolica maštu, znaš, u fazonu si... Misliš da je eskort neki... Pa znaš kao, šta ti iznajmljuš, čime se bave, znaš. I tako da ja sam navikao da otklanjam sumnje i da objašnjam kao sve legitimno, ono, legalni smo, ispravna je priča. Radi se o tome da iznajmi zabavu, firma koja se bavi uslugom iznajmljivanje im i dostavom različitih proizvoda i opreme koji su baš, kao što sama reč kaže, namenjeni za zabavu. Tako da nas ono ima od rođendana preko žurki pa sve do konferencije i seminara. U principu, u sve se mešamo, da. Ali prije nego tu jeste, mene zanima kako je krenula cijela ta priča. Znaš kako je krenula cijela priča? Ja sam to pre, ono, u to vreme sam krenuo sa dva inicijalna, ono, koliko ima već jedna godina i po dana kako trajamo, sa dva inicijalna proizvoda, tu su bile nargile i Sony PlayStation konzole, ove četvorki. I to je krenulo spontano, ono, ja sam to, bez neke ideje o širenju, o nekom razvoju cijele priče i dizanje na neke druge nivoje, to je meni bila ideja kao ono, kao neki side job, razumeš, pored fakulteta, pored studija, da ja tu imam nešto što ću da radim, da obrćem, eventualno da imam neki džaparac sa strane za mene. Međutim, vrlo brzo nakon početka ja sam shvatio da to negdje ima potencijal neki malo veći, jer ono, feedback mušterija i publike je bio dobar, vidio sam da ljudi zaista imaju potražnju za time i nakon toga se jedna stvar nizala na drugu. Proširili smo ponudu i stvari za rentu, kao i ponudu same usluge. Proširili smo, tako da sada već, mislim, iskreno, ja sam tada krenuo ono sam sa ono dve nargile i dve PlayStation 4 četvorke, kao, pazi, malo je teško bilo da se krene sa nečim što do tada nije postojalo. Mislim, jeste, u principu, konceptualno upakovano nije bilo ništa tako. Mislim, ni kod nas na tržište, a kao ni preko, koliko sam istražio, nije postojala taka neka usluga. Meni je palo na pamet, čuče, bilo bi ono realno dobro, nemaju svi ovdje kod nas ni Sonya, a povremeno igraju. Nargile su sad aktualne jako, ali nemaju ih svi ljudi, znaš. Cimanje do lokala i konzumacija takvih nekih stvari u lokalu je drugi koncept i druga je priča. Kako je bilo top da ja recimo zablenim sa društvom kući i da ono na poziv može neko da mi donese nargilu spremnu za upotrebu i ono kad završimo da dođe da pokupi to. Kao, aha. I kao, ajde da probam, znaš. Bez neke ideje da će to da uspe, bez nekog velikog rizika, ali kao, ajde. Međutim, to je krenulo tako da sam ja se malo pozabavio time jače i ispostavilo se da to ima potencijala, da priča prolazi i ono, nastavili smo sa širenjem. Sada smo ubacili, imamo recimo dostavu alkoholnih pića, odnosno pića generalno, bez alkoholnih zažurke. Ubacili smo rentu projektora i video bimova za neke prezentacije, seminare, konferencije. Imamo ponudu rente ozvučenja, osvjetljenja. Bitna stvar je da uskoro proširujemo uslugu na catering. Imaćemo različite cateringe, recimo iznimljivanje nargila majstora sa nargilama, animatora za dečje rođendane, DJ-eve, ton majstore, fotografe, kamermane, tako da... Čekaj, Burazaru, stičeš do sahrane još malo. Ukvalno. Ali kako je dobro, proširio se biznis. U tome je stvar, pričam da se sve to brzo desilo. Mislim, ono, znaš, stvar je, priča je dobra zato što predstavlja neki primjer toga da se nešto može ući totalno bezazleno. Da.
i da se ono, pa, ako nešto dobro može da se zavrti, da se krenemo šik. Čekaj, bre, stani, bre, Burazoro, idemo, vrate, Rikverc, premotajte malo na vašem televizor. Koji deo grada ste za početak uzeli pod svoje? Pa, znaš kako? Nama je početna baza bila na ovom Beogradu, ali smo radili teritoriju celog grada. Onda, međutim, kako se potražnja pojačala, nismo mogli da obslužimo, da postignemo da obslužimo kompletnu teritoriju grada, jer je cimanje generalno sa jednog na drugi kraj. Toliko? Pa ono, vrlo brzo je postalo, znaš. I onda smo morali da podelimo, tu je morao da uđu u priču i neki dostavljači, da zaposlim ljude, nisam mogu više sam. Tako da sada imamo tri različita magacina na različitim teritorijama grada i obslužujemo ono podeljeno. Tako da smo napravili neku mrežu koja ono funkcioniše. Pa jel planirate se širiti po drugim gradovima? E, znaš šta, kako zanimljiva je stvar, da ja uopšte ono kad sam kretao nisam doživljavao to kao nešto što može da uspe i može toliko zanimljivo da deluje ljudima da prosto ono, od kako smo krenuli, dosta sam video ljudi da je nakon toga krenulo da radi isti posao, što je meni drago. Ja uopšte ne doživljam to kao konkurenciju ili bilo kako kopiranje. Prosto na osnovu toga vidim validaciju cele priče i vidim da ljudi prepoznaju to kao nešto što može da funkcioniše, znaš. A u poslednje vreme smo sve više i više počeli da dobijemo upite za neke franšize, znaš. Gde ljudi imamo upit iz Kragujevca, sa Zlatibora, Strumica, Skoplja, Sarajeva, gde se ljudi javljaju, gde bi voljeli da pokrenu sličan biznis pod okriljem našeg brenda. Tako da trenutno radimo na tome, pa moguće da se kroz taj neki poslovni model proširimo i na druge teritorije, druge gradove. Pa polako, brate, hoćemo, čujemo neki... Što ja volim, brate, ovakve goste, znači da se zavalim, bez tebe nema ni kada slušao, imaju šta da kažu. Roberto zavali, brate. Ono nam je dinamično u životu, tako da sve ide brzo. Pri neke pjesme, pošto je sad razgovarao samo o ovome, nije Marina, nego imamo Iznajmi zabavu reklama, pa da možete i da pogledate sami o čemu se radi. Muzika.